mi želimo da ukažemo da je naš interes da se ova pitanja rešavaju gde im je mesto, ali ako se nacionalni saveti stave u položaj da nemaju, da tako kažem, mogućnosti da učestvuju u tom rešavanju, postaju beznačajna tela, onda naravno bit će snaga koji će pokušavati da rešavaju van nacionalnog saveta. Ja vam ovde ukazujem na to da ovaj zakon je izazvao negodovanje i određenih radikalnih struja u okviru nacionalnih zajednica. Dakle, svi oni koji ne žele da prihvate Srbiju kao svoju državu su protiv ovog zakona.